Asfaltiran je put Crvena Gora Međurečje u dužini od 5,5 km, za koji je opština Ivanjica uz učešće građana opredelila 45 miliona dinara. Ovaj putni pravac povezuje dve mesne zajednice i veoma je frekventan tokom sezone poljoprivrednih radova, a na njega su meštani čekali punih 5 decenija. Kasnilo se malo kao i cela građevinska sezona zbog vremena i zbog svega. Ovde su imali još jednu dobru interakciju meštana i lokalne samouprave. Od tih 45 miliona meštani su skupili blizu 9 miliona dinara. Išli smo na učešće 1:3. Međutim, lokalna samouprava je prihvatila skok cena, tako da je ovde učešće možda 1:4. Građani i lokalna samouprava. Imali smo spornu deonicu na početku iz pravca Ricija, nekih 140 metara i to smo platili iz naših sredstava oko 1.700.000 dinara da bi put bio kompletno završen i kompletno rekonstruisan. Dva bolna pravca za lokalnu samoupravu su godinama nazad bila Grabovica, Bela Crkva i Crvena Gora Međureče. Zbog hiljada tona tampona koji je nasut, koji je valjan, konačno privodimo oba kraja asfaltiranju, privodimo i probleme kraju svih meštana koji ovde žive. Sama ova sredina nije toliko gusto naseljena. Međutim, dosta ljudi živi u Ivanjici i svaki dan su ovde na svojim imanjima. Jer pričamo o destinaciji na 9 km od centra Ivanjice, da smo imali putni pravac i nije mogla se proći terenskim vozilom. Tako da još jedan vrlo bitan strateški putni pravac koji vezuje dve mesne zajednice, dosta ljudi koji žive ovde i koji dolaze na svoje imanja, koji se bave prvenstveno poljoprivredom, malinom, kupinom, šljivom. Tako da ćemo dosta olakšati generalno sada letnje održavanje, odnosno košanje pored puta, nema više nasipanja i zimsko održavanje. Kada pošalje mašinu, kad siđe Crvene Gore do Međurečja, put je očišćen, nema više problema ni sa kanalima, ni sa kišom, ni sa blatom, ni sa svim onim što je bilo, ok je put bio makadamski. Politika lokalne samouprave je da se što više putnih pravaca asfaltira, kako bi se izbegao dugogodišnji trend nasipanja puteva, za koji se takođe izdvaja novac, a efekat je kratkoročan do prve ozbiljne kiše ili snega. Stoga se sistem udruživanja sredstava sa meštanima 3:1 pokazao kao veoma dobar, pa će lokalna samouprava nastaviti u skladu sa budžetom, ali i ozbiljnim investicijama iz Republike, da uradi što više putnih pravaca i olakša život ljudima koji žive u ruralnom području Ivanjičke opštine.